Kad smo dobili Milutina, bilo je nešto novo, nešto nepoznato. Prvi kontakt vatrogasne sestre sa nama delovao je da se mi, da se opustimo jednostavno, da vidimo da to nije neki bauk za nas. Sada je već lako, sada je beba već porasla, ali radim sve i kupam bebu i hranim i preslačim, baš sve. Podrška muža je vrlo važna. Stvarno volim da ga on uspava nekad, ne samo zato što mi je lakše, nego i oni stvaraju neki odnos njih dvojica, bliži. Moj omiljeni deo odnosa sa Milutinom je kad treba njega da uspavam. Ponekad se desi da se probudi i neće da zaspi i onda uz neke melodice, uz neke pesmice, naviko je da držim ruku recimo na njegovom stomaku i tako lakše zaspi i meni to onako najdraže. Oba roditelja su jednako ravnopravni u vaspitanju, odgovornosti i naravno u uživanju sa decom. Sve aktivnosti koje radimo zapravo radimo kroz igru. Ja ne znam ni kako bih drugačije išta sa njim. Kad ga oblačimo i kad se kupamo, uvek pevamo, uvek se igramo. A on stvarno čini mi se tako najbolje i uči. Vidi se napredak kako beba u jednom trenutku jedva hvata neke stvari, onda pokušava da se domogne do njih, prilazi do njih, onda prebacuje s jedne ruke u drugu i sve to lakše sa rutinom radi iz dana u dan. Tokom pandemije koronavirusa, pošto sam više vremena provodio u kući, onda sam i imao priliku, Milutin je počeo da jede čvrstu hranu, pa sam počeo da ga hranim. Tako da to mi se dopalo, evo i dan danas to održavam kao nešto da jedan obrok je moj obrok koji ja njemu dajem. Osjećam se vrlo ponosno kada vidim da ga Aca hrani, da sam zna kada je vreme za obrok, spremi mu da jede, kada se igraju na podu, kada vidim da ga je on nešto novo naučio. Jedna od stvari koju ga je on naučio je taši taši, to je njihova recimo igra. Muzika.